Makedonac, šta je ceo Balkan priča o tvojim burgerima? Brate, to se dešava kad spojiš kvalitet, ljubav i profesionalnost i dugogodišnjo iskustvo. Dobijete Makedonac Burger Bar. To planirao od samog početka da napraviš ovako to. Plan je uvek bija da stremimo ka vrhu. Ali sledeća misija, pošto ovo smo već ispunili, je ujedinjenje celog Balkana, znate gde je? Sarajevska u Beogradu. Burgeri pravi Makedonac. A jel se razlikuje ukus burgera na dostavi i kada dođu ovdje? Naravno, brate, na dostavi uvek može se desi da dostavljač kasni, a ovde Buraziru niko ne čeka više od 20 minuta klope. Tako da bolje je ovde u restoranu, kad je sve svežo, nego li kad kasni dostava i klopa stigne za sat vremena kasnije. Na kraj poruka budućim gostima. Budućim gostima, svi koji žele dobru klopu, kvalitet, veličinu porcija hrane, znate gde je? Makedonac Burger Bar, Sarajevska 22, Beograd i, naravno, Savski Venac.